Iako nije vezano za paranje, moramo da krenemo od hrčka koji ponavlja sve što vi kažete. Igračkica je namenjena za bebe, međutim, ispostavit će se da se supruga i ja iše igramo sa hrčkom nego beba. Hrčak može i da pari. Ali da bi vas razumeo, morate da polako. Ali da bi vas razumeo, morate da pričate polako. I onda je sve okej. Okay. <laughs> Ajmo dalje. Ostat na Buy Bestu i ne javit ću njih u prvogodišnjicu postojanja i zbog toga imaju neki kao festival, dele razne poklone i ima gomila poklona. Najbolje je u principu da na njihov sajti da kliknete na Anniversary Carnival i tu imate milijarde jednu opciju. Kao što vidite daje neke poklone za poručbine veće od 20, 40 i 60 dolara. Imate skupljenje po jedna ukoliko šerujete njihov sajt, jel? Svaki dan imate lucky draw, jednostavno stisnete u sredinu, točka da se vrti, međutim ja sad nisam ulogovan, jel? dobijete neku od ovih nagrada i uglavnom dobijete po ili kupu kod ova dva proizvoda, m, ne znam da li neko dobio vjerojatno neko jeste, ali ja nisam uvod do sada da klikćem već jedno 5-6 dana također možete skupiti pojene tako što ćete se logovati svakog dana na njihov sajt i imaju još temu, imaju super flash sale koji je trenutno istekao, prodali su sve Rage Conquer je bio na akciji za 45 dolara poštarina je besplatna za poržbene preko 20 dolara i u principu šalju sve Singapore Postom ili Holland ho, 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 ho nedeljnom postom, jel? Stiže sve standardno 10-15 dana. I imaju još gomeni nekih popusta, trenutno je, na primjer, Blitzen 19 dolara. E, šta imamo ovdje? Imamo t priv star modu duše, 35 dolara u kompletu sa atomizerom. Imamo Griffin 25 mini za 10 dolara i tako dalje i tako dalje. Također ono što je oko njih dobro, svakog dana imate neki flash sale. bukvalno postoji flash sale link na njihovom sajtu. Kliknite, šest proizvoda da bude na nekom super cool popustu, pa izvolite, pogledajte. A, dalje. dalje nastavljamo sa Hermetic RDM od Sakme Moda koji je inovativni RD i samo ćemo kratko pošto će biti full recenzija. Radi se o dripperu koji je kao što je neko inovativan, a uvrčen je dakle vazduh sa strane koji ide pod uglom pa ispod grejača Dakle direktno ispod grejača dolazi, ne direktno ali jel, dole pa gore. A inovativno je to da kada dripper te tečnost u dozgo, sva tečnost koja pada na grejač i padne sa grejača ukoliko je vazduh da kažemo ispod grejača, logično je će Ovde neće procuriti jer je još jedna da kažemo platforma koja skuplja tečnost i baca je sa strane. Dakle, sve što dripujete, sve što je višak tečnosti, padne sa grejača u tu platformu i ne vraća se nazad usta, već pada sa strane na vatu. Vrlo, vrlo dobro. I da je ovaj trenutak, samo vidite kako radi. Unutra je Fused Klepton, 7 namoteja, otpor je 0,40 ohma, 33 vata. Na toru od Think Vape-a bit će recenzija i za ovaj mod. Prvi dan kako je stigo, bio sam za kakva je ova igrečka. Međutim, što ga ovaj više koristim, sve je bolje i bolje. Previše sam tečnosti sipao pa krcka. Vrlo dobro. Nije da kažemo idealno što se tiče arome, dobra aroma, ali vrlo inovativno što se tiče samog dripovanja. A pogodan je i za skonkovanje, naravno. Ajmo dalje. Nastavljamo sa još jednom promocijom ili te reklamom. A u pitanju je Heaven Gifts. Oni slave 11 godina postojanja. I u periodu od 18. do 29. septembra nude neke razne akcije. Prva akcija je 35% popusta na sve proizvode, osim one koji su na clearance-u i na special deal i special Discount i sl. uz kupon kod AHG11. Ukoliko plaćate poštarinu, poštarina neće biti obrana za 35%, a ukoliko vam je poručbina veća od 80 dolara, poštarina je besplatna. Singapur, Netherlands Post i sl. E sad moram i da kažem da Heaven Gifts ima malo jače cene, ali Heaven Gifts je takođe jedan od redkih sajtova koji zapravo uvažava reklamacije u roku od 3 meseca. Pa imajte i to kao informaciju, a opet sa ovim popustom od 35% cena i nije toliko loša, čak su neke vrlo, vrlo povoljne. Pa možete pogledati, naravno imat ćete opis u linku, ne imat ćete link u opisu, ajmo dalje. A da, pored svega ovoga, Heaven Gifts redovno organizuje giveaway-eve ili ti nagradne igre, što na forumu, što na Facebook stranicu njihova je na Instagramu, na YouTubeu, dakle puni su puni su stvarno nagradnih igara i na njihovom sajtu ih ima. Imaće special clearance sale ili ti vrlo vrlo niske cene za neke proizvode, pretpostavljamo proizvode koji su malo zastareli, kao što ranije bila akcija prodavali su Lemo Drop Lemo Keca za dolar, takođe neke Ego baterije, Ego Van Atomizere, onda imali smo Lemo 2 za 2 dolara, VTC Kiti bio 11 dolara ili 14 dolara sa postorinama, tako nešto. Dakle, cene su bile vrlo smešne, pa očekujemo opet tako neke smešne cene za neke starije proizvode. I imaju neki bonus points exchange. Many hot items are available for your exchanging. Pa, sad, šta god to pod brojem 4 znači, neka vrsta poena, kako se skuplju, ne znam, saznat ćemo 18. septembra. Ajmo sad dalje. I za kraj, ali svakako ne najmanje bitno, predstavljam Crow Vape Radio. U stvari ne predstavljam, već ga pomenjem pričam o njemu, jel? O čemu se zapravo radi? Kolege Vaperi iz Hrvatske su se udružili, njih nekoliko kolege i koleginice, jel? I pokrenuli su Vape Radio. U pitanju je radio koji ima voditelja, koji ima live chat i koji ima super ekipu. Također, vrlo, vrlo dobar izbor muzike. To su muzičke želje, ispunjavanje istih, jel? Počelo je sa nekim nagradnim igrama po principu, pogojite iz koge filma pesma i ko prvi pogodi ne znam koliko puta dobije neku nagradu. Iako je vape radi u pitanju, ne, ne pričamo o vape-u, vojte ne da nosto električnim cigaretama, niti bilo šta priča o njima, šta više, jel, ne priča se skoro uopšte o električnim cigaretama, ali point je da je dobra ekipa, ko žele da četuje, može da slobodno četuje, ko ne žele da četuje, neka upali radio i neku želi u dobroj muzici, eventualno poroči pesmu za nekoga svog, jel? I naravno link imate ovde, a imate takođe i u opisu. Tako je, imate opisu, ne u linku. Ajmo da. U stvari, nema dalje.